Pozdrav ljudi, Rupa na saksiji sa vama. Pre nego što krenemo, hteo sam da vam pokažem jednu foru koja je meni bila dosta neverovatna. Evo da vam predstavim pre nego što počnemo, ovo je macolo od kilogram. Moj omiljeni alat. Kao što sam već rekao, znači ovaj ovde metalni deo ima težinu 1 kg i baš je onako težak je u principu. Ja verujem da vi s ovim možete čoveka da ubijete, tako da nije zezanje, a ovo je prozorsko staklo. Najobičnije, nema nikakvu zaštitu i to. Šta mislite ako udarim, hoće li se polomiti staklo? Ajde baš da vidimo. A? Ko bi rekao? Ajde da vidimo koliko jako moramo da udarimo da bi se polomilo. Neće, bato. A? Ko bi rekao?